kako sve to je u Timočkoj Krajini, pozdravit ću vas sa jednom istorijskom porukom iz mog i Koštuničinog kraja, jer ja jesam iz Gornjeg Milanovca. Evo moje, evo vas, rat Turcima, ne ovima, ne ovima, rat najjačim vašim oružnim vlastovima. Obećavaju programe, njihove programe svi smo videli. Od njihovih programa ne možemo da živimo za tih 10 godina. Razdržavili su nas, teritorije su nam prodali, narod su pogubili, ekonomski i socijalno nas uništili i hoće još. E neće, vi ste garant za to i Vojislav Koštunica sa demokratskom opozicijom Srbije. U ovom mesecu koji jeste simbol jeseni, kad počinje da pada lišće, pre toga treba nešto drugo da padne. Slobodan Milošević sa svojim satrapima, sa Dedinja i ovaj diktatorski režim koji nas uvodi u direktnu propast. Oni su doktori za pošast, za lopovluk, za kriminal, za nacionalnu propast, za ekonomsko i socijalno urušavanje. Mi imamo doktora za demokratiju, za budućnost, za svetlost, za sve generacije koje dolaze iza nas. Ko je taj doktor? Doktor Koštunica, naravno! Ne birate, 24. odlučujete. Odlučite se pametno. I vi ste svi Koštunica, i vi ste svi DOS, i vi ste budućnost ove države. Hvala, do pobede! Dragi Zečarci, svi smo učili i bivali učeni da je vojska svetinja. Večeras čovek koji je bio na čelu vojske kojom smo se ponosili, general Perišić! Hrabri Zaječarci, hrabre Zaječarčanke, zdravo! Čast mi je zadovoljstvo da se obraćam ovako impozantnom skupu koji je oslobodio svojom hrabrošću istočnu Srbiju. Vi ste ovde i mi sa vama da oslobodimo i ostale delove naše zemlje, da ih oslobodimo straha i mraka. Da bi svi zajedno u jedinstvenom frontu pobedili dva najveća zla srpskog naroda. Prvo, moćnike iz međunarodne zajednice koji primenjuju silu, čak su bombardovali našu zemlju, i drugo zlo, aktuelni režim. Međunarodnu zajednicu ovi odbornici ovde vaši, nadam se izabrani, mi poslanici i Vojo Koštunica pobedit ćemo je znanjem, pameću, mudrošću i diplomatijom. Nećemo gurati mlade živote koje su rađale srpske majke da zaustavljaju vatreni mar koji ide sa zapada prema istoku, da bi spasili Ujedinjene nacije, da bi spasili Savet bezbednosti, da bi spasili Rusiju i Kinu.
neka ispaštava aktuelna vlada sa svojim sinovima. A mi ćemo naše slati da brane otadžbinu s kojom će se ponositi, a uz vašu pomoć ćemo izgraditi. Ali ako budemo imali mudro rukovodstvo, ono neće nikada ni dovesti u situaciju da moramo našu slobodu, našu zemlju i naše živote braniti oružjem, nego znanjem i pameću. Drugo zlo ćemo pobediti masovnim izlaskom na izbore, sprečavanjem izborne krađe, svi zajedno u jedinstvenom frontu, jer jedino tako ovako divnom narodu dolikuje. Ne treba posezati za nedemokratskim metodama, jer oni su ostali sami. Policija je sa nama, obezbeđuje ovaj veličanstven skup i deli naše mišljenje. Vojska je bila i jeste narodna. Danas je obezbeđivala našu kolonu na putu prema Negotinu i mahala kompletno vreme deleći naša osjećanja. Sa nama će biti i ceo svet. Kada vidi da u Srbiji ima dovoljno demokratske snage koja neće rešavati ni međunarodne ni unutrašnje sporove silom, nego znanjem i pameću. Zato, gospodo, u jedinstvenom frontu izađimo 24. na izbore, glasajmo za listu DOS-a, za listu života. Živjeli! Zvečarci, zemljaci, svi smo svesni da je naš grad, grad duge tradicije i istorije. U Zaječaru su govorili i Ljuba Davidović i Mihajlo Grol. Njihov naslednik, predsjednik demokratske stranke, dr. Zoran Đinđić. Što ste i večeras ovde u poslednjoj fazi naše, nadam se, u 20. veku poslednje borbe za slobodu. Vreme je da mi normalno živimo, vreme je da prestanu naše borbe, da počne naš normalan život. Zamislite, dragi prijatelji, zamislite jedan vrt, jednu njivu, plodnu, gde bi korov stalno zalivali, a gde bi cveće čupali i gazili. Taj vrt, to je Srbija. Vi, narod, vi ste cveće, vlast je korov, 10 godina cveće gaze da bi korov zalivali, da bi korov napredovao. Čestitam vam što ste živi posle tih 10 godina, živali ste vi i od tog korova pobedit ćete. I kad nas pitaju šta je vaš program u jednoj rečenici, a mi im otvoreno kažemo nema tu nikakvog revanšizma, to su samo činjenice i istina, mi im kažemo naš program je da se odvoji žito od kukolja u Srbiji. To je naš program i nema drugog programa. Što vam kažem, kao miroljubiv čovek, kao otac svoje male dece, kao zabrinuti roditelj, da vam kažem, jedva čekam taj dan da dune taj vetar, da ono trulo sa drveta Srbije spadne, da ono zdravo raste, da naša djeca žive,
naša mladost u ovoj zemlji živi, da se više ne ide u ratove, da se više ne ide u pečalbu, da ova zemlja ima onu budućnost koju zaslužuje. Jedva čekam taj dan i Boga, Boga molim da to bude 24. septembar. A taj vetar ste vi, mi smo mi, mi su partije, vi ste taj Boži sud pravde. I vašeg suda se pravde oni plaše. Oni koji svake večeri televizijske ekrane svojim buncanjem pune, vas se oni plaše jer vide da se sud pravde približava. Na njihova vrata kuca i pita ih, gde ste bili 50 godina, gde ste danas? Šta ste imali 50 godina, šta imate danas? A naša deca šta imaju i mi šta imamo i naše porodice šta imamo imaju? O tome se na ovim izborima radi. U vašim rukama je sudbina Srbije bila i ovih godina i danas je. Mnogi to nisu shvatili ili želeli da shvate, pa su prepustili tu sudbinu drugima. Vreme je da uzmete svoje prirodno pravo da o svojim životima sami odlučujete. Da sudbinu Srbije uzmete u svoje ruke, jer Srbija ste vi. Srbija nisu ni stranke, ni liberi, ni političari. Srbija ste vi, vas 10 miliona opljačkanih, osiromašenih, poniženih. Vi zaslužujete pravo na život, vi zaslužujete slobodu. I 24. septembra imate priliku da to što vam je oteto uzmete nazad. Glavna tema svih ovih 10 godina i glavna tema narednog perioda biće nešto što ovih 10 godina skoro uopšte nije bilo tema. Dok se pričalo o patriotizmu, o izdaji, o levici i desnici, o ovima i onima, dok se magla širila na sve strane, dok se dimna zavesa puštala, iza svega toga se nešto dešavalo, o čemu ćemo mi u narednom periodu da se pozabavimo. A to je, gde su pare ovoga naroda? Gde je bogatstvo ove zemlje? Po koje osnovi neki imaju, a drugi nemaju? Ima da se zna i ko ima, i zašto ima, i po koje osnovi ima, i mi ovde, i oni tamo, i mi tu. I napred lice Boga da izađemo svi i da svako pokaže šta je u ovim najtežim trenucima za našu zemlju i našu naciju radio i da li se možda na nesreći naroda obogatio. Ako jeste, nema milosti. Nema milosti, ima da odgovara, jer to je najveći zločin, opljačkati svoj vlastiti narod. Nema većeg zločina od toga, ne trebaju nam ni Hagovi, ni Briseli, ni Vašingtoni. Ovo je njegov Hag i Brisel i Vašington. Ja vjerujem da ćemo ovoga puta obaviti posao, jer osjećam da Srbija raste kao testo. On je mislio, on smešni diktator, mislio je da je Srbija ugarak, da može da se poigrava, da ne može da se opeče. Prevario se, srećom po nas, prevario se, izašao je na crtu, nije morao, mi smo mu zahvalni što jeste. Zahvalni smo mu što će izaći na crtu Vojislavu Koštunici, što će biti pobeđen i što je to kraj njegove karijere. Ćemo taj deo posla obaviti, ali ja vas molim, tu sudbinu koju sada uzimate u svoje ruke, tu brigu za svoju decu i svoje porodice koju sada osjećate, nemojte da zaboravite posle 24. septembra, nemojte nikada više da prepustite da sudbinu ove zemlje koje drugi, a ne vi. Vi koji radite, koji se znojite, koji se brinete, vi koji plaćate svoje račune i poreze, vi koji ste srce i mozak ove zemlje, vi koji ste narod, nemojte više nikada da dopustite da Srbijom vladaju diktatori. Dajte da to bude posljednja diktatura u našoj istoriji, pa da kažemo, oslobodili smo Srbiju za uvek.
možda ovih 12 godina. Bila je to pouka, izvukli smo pouku da nam se više nikada ne dogodi. U sebi samima smo ukinuli Miloševića. Taj jedan deo nas sami sumnjičavi. To da komšini crkne krava, to, ma nije to moja briga. To je Alajbegova slama, to je opštinsko, to je državno. Pa daj da ja šrafiš skinem, pa nema veze što mašina ne radi. To, ako dolazi iz sveta, mora da je nešto loše, ako je na stranom jeziku, mora da je izdajniško. Ima toga u nama, u svakome od nas pomalo toga ima i na tome je ovaj demon svoje carstvo izgradio. Zalivajući korov i u nama, on je od korova napravio politiku u Srbiji. Mi sečemo korov ovde na ovome mestu, mi od Srbije pravimo cveće, mi od Srbije pravimo vrt, mi od Srbije pravimo izlog. Vi ste deo toga velikog projekta, ali taj projekat treba da traje narednih 100 godina. I naša deca i naši unuci, da se naših vnuka sete, da se sete da o njima pričaju i da kažu imamo antibiotik protiv svake diktature, a to su naši dedovi i naši očevi koji su se te jeseni 2000. godine pobunili, koji su ustali i koji nikada više neće kleknuti, jer Srbija je slobodna. Hvala vam što ste vi u toj generaciji koja će osloboditi Srbiju. Budite hrabri, ne dajte se, svako dobro. Demokratska opozicija Srbije, tim za pobedu. Ima tri postulata u svojoj kampanji, to su 9. Suzbit ćemo kriminal i zloupotrebe. 10. Izborit ćemo se da se u Srbiji pošle Goran Đinđić, Vuk Obradović, Goran Zmilanović, Nenad Čanak, Dušan Mihajlović, Momčilo Perišić, Žarko. Ne pitajte